Pozoveš? Nema peglanja. Nije ti, šta ti je sad rekao? Ponižava me Boki. Jo, kako sam se našdero. Ponižava me Boki. Se nije, dobro mi nije. Sad nije ti ništa, nije to... Uopće me ne boli kad je. Sad te nije vređao. Ali, znači, ja ti kažem, samo i ti iskuliraj. Evo, koliko je, brate? 4:20. Idem da vidim ovamo šta se dešava. Ti, hoćeš da spavaš? Ja ne znam, Boki, ne mogu, sam se zarasadila. Hoćeš ovamo? A neće da me gledaju ljudi. Ajde, onda budi tu, ja dolazim za pola sata, da se završi ovo. Ajde, čekaj, Boki, još jednu cigaru ispušim. Ajde. Nemoj bre, znači, vidi, ne smaš sebi da dozvoliš bre, neke stvari. Ne smaš. Šta sad, kao te, sad ćete vi terati inat, on, brate, da li će da jebe ovu, da li će da jebe onu, brate, vidi tebi. Šta je sa tim pojačam, ima on plina, ima, ne pojačam to. Da li će da jebe, neće da jebe, šta te bole kurac? U ostalom, razumeš, znači ti si vre... Ti si priča za sebe. Nisi ti... Ma ja sam jedna budaletina. Znaš kako? Evo zapamti, znači, 2023. 7. januar, Božić. Sreća će ti doći. Kad, Boki, kad, majke? Evo vidjet ću. Prestaš me ti. Ja te ne zezam, brate, znači. Kad će doći moja? Samo moraš da veruješ. A kad će doći moja sreća? Moraš da veruješ. I ono što želiš, ono što želiš, to će ti Bog podariti. Tako meni uvek duhovnik kaže. Meni uvek tako, znači, otac Gavrilo je meni uvek tako rekao. Uvek mi je tako rekao. Evo, upoznaćeš oca Gavrilo. Ići ćemo u tuman. On je starešina manastira. I prespavat ćemo tamo. Znači, imaš ovamo, razumeš, znači, konake. I prespavat ćemo. I bit ćemo, razumeš, znači, na liturgiji jedno i drugo, razumeš, znači, i... Jednostavno, ja ne znam šta se tebi dešava. Ja ne znam, ti ne zaslužuješ, brate, znači zlo. Ti ne zaslužuješ ništa loše. Ne znam šta je ovo. Ti ništa ne zaslužuješ. Ti si, vidi, ti si predobra. Predobra si. Šta mi vredi kad me jebu ko konja? Znači, predobra si. Šta mi vredi što sam dobro kad me jebu kako stigu? Znam, ali ja ne znam šta se dešava, jebote. Znači, vidi... A šta, evo, pričam s tobom najiskrenije. Što ti misliš? Što ja, brate, razumeš što znači sam solo? A? Zato što ne mogu da nađem, razumeš, osobu? Da. Ne mogu da nađem osobu. Vidi, ja ne tražim ništa. Znaš šta ja tražim? Ja tražim samo ljubav. Je to mnogo što ja tražim? I ništa više. A sve ostalo je na meni. Znači ništa, ja ću cijel svijet da dam, razumeš, znači. Ja kad volim, brate, razumeš, znači ja dajem, znači ne gledam uopšte, znaš, kad mene ne zanima ništa. Ali ja samo, kažem, jebi ga sad kad sam izašao, razumeš. Uništio me. A? Uništio me. Nije te uništio. Nije, vratit ćeš se ti u normalu, vratit ćeš se, veruj mi, za 3 dana ćeš biti ko nova. Veruj mi. Ajde, dobro, pojde. Čekaj, a hleb? Sad ću ti vidim dati malte. Imam hleb. Imaš? Da. Ima. Samo ne znam sa čim da ga jedem. A šta ćeš da jedeš? A otkud znam šta ima.
Nemoj da se samo svađate, znači. Sad ću ja njemu da kažem, znači, nemoj da, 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 da. Ok, ćeš da mi daš onu kutiju tamo što je u onom džaku? Uđi unutra, prehladit ćeš. A gde da jedem na onom tamo? Molim te. Ne znam šta ima ovdje, pomaći. Ne znam. Ovu? Jel ovu? Da, šta ima tu? Jel ima nešto ovdje? Nemam pojma. Šta imaju te trojice? Ima ovog sira. Samo sira, dobro. Hoćeš da ti donesem, imam ja... Imam viršle, imam kako se zove. Ovo su obuđala, a? Koje? Da. Nemoj da jedeš ovo. Jedi, možeš da jedeš sir, hoćeš da ti donesem? Ne, neću, hoću malo da namažem ovo i... Šunke? Neću. One. Samo nemoj da se svađaš, molim. Neću. Ovdje nema ništa, hoćeš ovaj kačkavak? Neću, vratim. Jebem ti. Hladno je, upiču. Samo nemoj da se nerviraš, molim. Jel' imaš vode? Legneš, odspavaš. I sutra vrati. Nema, sve pojao. Pa li imaš dole? Hoćeš da ti dignem ja? Mogu. Čekaj, nemoj da zbog grudi. Mamo. Plazmu, uzet ćemo. Uzmi. Šta to je sa naša? Gde ćeš, Boki? E, Zvezdan me zove. Evo, bato, možda me novinari. Doći ću posle, nećeš spavati. Dobro.